Ponovo smo u Poračiću, naša vrijedna članica Kuda Poračić. Danas će nam pripremiti tradicionalnu bosansku pitu, koju? Šarena pita. To je ono kao šareni, kao krompiruša i bureku u isto vrijeme. Tako bi je mogle opisati. Koji je prvi korak? Prvo ćemo napraviti jufku da bi ona mogla odstojati neki 15-20 minuta, da se bolje razvuče. Pa ćemo oguliti krompir, izrezati i meso izrezati. Evo idemo onda na prvi korak. Možda je ovo ovako i najteži nama mlađim generacijama. Je li tebi težak ovo korak? Pa možda i jeste, ali napornije je sjeći krompir nego praviti jufku. Evo ja ću ti pomoći, znači stavljaš jednu kašičicu soli od prilike. Ovo ćemo pomaknuti ovamo i mlaka vode. Sad je na red za kuhavanje. Kako si ti naučila da zakuhaš fino pitu? Je li bilo teško? Gledala sam od majke. Ona je to kad je pravila. I ja sam s njom učila, jel? Kako da ide. Jel treba, koliko treba biti mekana? Koliku veličinu? Tako si li tako najbolje naučila? Tako se najbolje nauči, kad sam hoćeš nešto. I kakva je bila prva jufka? Najgora. Ne tako dobra, jel kao ove sad? Ne, ni bliži. A koliko si do sada onako napravila pita, evo bez obzira na šarenu pitu i na ostale ove? Da li praviš često kod kuće? Pravim često baš kod kuće. Pošto je otac ljubitelj tijesta, često se pravi zbog njega. A i fino si, jel tako, mami pomogne, mama se malo odmori. Jeste, baš. Ti joj budeš zamjena u tom. Upravo. Koja je prva pita koju si napravila, jel se sjećaš? Možda krompiruša da je bila. Odmah, prva pa najteža, jel? Prva pa najteža. Pa ne bi ja rekla, možda je burek najteži opet. Zbog čega ti je najteži? Pa moraju se praviti oni mali krugići, jel? Zvrkovi, kako to se kaže. Možda on to da je najteže. A ili ti ovako krompiruša ili ne znam šarena pita, jesu ti neke najdraže? Koja je najdraža pita? Ma sirnica. Ja volim dosta mlične proizvode, tako da sirnicu stvarno najviše i forsiram. Možda rekao i zbog jednostavnosti pripreme, a i... Pa zato što volim. Ne predstavlja mi neki problem koliko šta treba ili da se pravi nešto. A evo kada pripremaš šarenu pitu, koliko ti otprilike treba vremena za sve ove? Pa najviše postupke. Vremena je to oduzme krompir da bi se on ogulio i izrezao na kockice, a ovo ostalo je usput, najlakše. Evo ja ću ti ispričati neku svoju možda anegdotu, nešto se meni dešavalo kad sam prvi puta pravila pitu, to je da su bili, pa ja mislim, ovako komadi krompira. Je li kod tebe bilo slično? Pa može, izleti, on ne vidi se kako se šta napravi. Dok se ne usvoje. Dok se ne nauči. I ne usvojete sve tajne od ovih iskusnijih domaćica koje to prave godinama. Jeste. Koliko otprilike godina već kuhaš? 10 više sigurno. Ne znam sad. Možda sam bila 4. ili 5. razred kad sam počela. Pa opet relativno rano. Da. Jufku smo zakuhali, sad ćemo preći ili tako na gudinje krompira. Hoćemo li ostaviti jufku onako da... Odstoji jedno, 15 minuta pa ćemo oguliti krompir i narezati meso. I je li bitno onako da bude na toplom nekom mjestu da bi bolje odmeklo? Pa možda, jeste malo da se ono zatvori nečim ili pokrije da bi se odmeknulo tijesto više i bolje. Evo ja ću ti dodati ovako krpu da ti to prekriješ. Evo, i onda ćemo ostaviti. Tijesto je gotovo. Da. Za sada. Sada ćemo nasuti vodu, jel, da pripremimo za krompira. Nasućemo vodu u drugu ovu posudu.
da možemo staviti krompir, da ne bi to crnio zbog škroba ili sve što sadrži. Koliko otprilike krompira ovdje? Pa sve zavisi od veličine tijesta koje se napravi. Nekad je dovoljno kila, nekad manje, ono, koliko pitu želite. Je li to se onako radi odoka možda? Jes, odoka. U bosanskoj kuhinji je većinu se odoka. Evo ja ću opet za svaki slučaj prebrojati, znači 4, 6, 8, 9, ajmo reći, krompira te srednje veličine. Koliko ti često onako svakodnevno koristiš ovako, konzumiraš namirnicu krompir? Ja volim krompir na svaki mogući način, tako da otprilike je to baš često. Je li onako namirnica broj 1 i prije mesa možda? Pa jeste, više volim krompir nego baš meso. Evo, s obzirom da ovo dugo traje, ja ću ti pomoći pa da onako prije to završimo možda. Može. Da se ne umoriš toliko, može. Krompir smo ogulili, je li tako? Idemo ga još samo i proprati, je li? Oprati i bacimo ostatak što smo ogulili i pa ćemo rezati. Uh-huh. Idemo onda. Hoćete da ti pomognemo ovako? Može. Može. Amina, evo izvoli. Sada ćeš oprati, je li tako? Jeste. To se onako na brzinu radi, je li tako? Jeste. Samo da se propere samo tako što ostane. Samo da ostatak ove zemlje, ali... propere po krompira. I nova voda. Pa ćemo još opet, pa ćemo dodati novu vodu. Pogućno da nispati. A dobro, to se sve dešava. To je sve onako prilikom kuhanja normalno. Yes. Evo, sad ćemo dodati novu vodu pa idemo rezati. Može. E, sada dolazi na red da vidimo koliko si stručna, kakve će kockice to biti. Sad ćemo da režemo krompir. Uh-huh. Na koji način ti to režiš? Pa ovako, pravimo ove uzdužne presjeke. Jel se može onako, ne znam, ako je nekom lakše i na dasci nekoj za rezanje? Pa može, ali možda bi to oduzelo dosta vremena. Uh-huh. Ipak je ovako brže. Je, praktičnije. Kada smo već isjekli krompir, pripremili, sada je vrijeme da se bacimo na onaj možda najdraži dio pripremanja. Jasno, sad moramo izrezati meso na sitne komadiće da ubacimo u krompir. Uh-huh. Ili mora biti onako istih komadića kao i krompir? Ma ne ili... mora, već odoka. Ajde, može. Evo da te pitam onako dok usput to pripremaš, da li se uspije nešto i degustirati? Pa, ako ne možete izrezati... onda degustirate. Taj komadić onako yes. Koji neće. Evo ovdje koristit ćemo i ovako malo masniji dio, to onako da bolju možda. Da bolju aromu. Yes. Je li teško ovako izrezati? Pa se zavisi od mesa. Da li je meso možda tvrđe ili više osušeno. I koliko ćeš ovdje ovako urezati u ovaj u šarenu krompirušu, kako rekoš, je li tako? Jeste, pa ne previše, možda 4 ove liske, ali mesa. Uh-huh. To onako dovoljno samo da malo miris, nam zamiriše na meso, ali ipak ćemo je... Ipak nije. Krompir i meso, dodat ćemo meso u krompir i začne. Uh-huh. Sad kad je sve gotovo, onako sve ćemo sjediniti.
Koliko otprilike začina ovako ti stavljaš u ovu šarenu krompir? Pa, pošto meso je sušeno, ono, dosta slano, pa ne bi trebalo možda previše da se ne presoli, ali evo ja ću otprilike ovakvu kaškicu soli. Kašicu vegeti. I biber. Hoćemo sve to ili onako? Pa nećemo, možda da ne bi bilo preljuto. I to ćemo izmiješati i onda juvku razlačiti. Može. To je dakle samo bitno dobro ovaj sve izmiješati onako. Da ne bi slučajno kome dao ovaj, dopao taj zalogajčić bez suhog mesa. Bez suhog mesa. Da nam se ne žale. Malo pomoći. To je to. Otprilike smo sve izmiješali. I sada pripremamo juvku. Sada ćemo razvlačiti juvku. Hoćeš li ovakvu juvku pripremati na onaj klasični način, ovaj kako ide ono oklagije po poslije rukama? Jeste, oklagijom po rukama. Ok. A Mina, pored krompira koji treba isjeći, rekla si da ti ovo, pa hajmo reći, drugi najteži dio. Jeste, da razvučem juvku, a da ne popuca. Sad ćemo prvo posuti malo brašna, da nam se ne zalijepi. Juvka je fino odmikla, je li tako? Koja je odstojala. Evo, može to prebaciti. Ona je fino odstojala, sad je mekana, je li tako? Jeste, sad je mekana, da bi mogli razviti. Evo, ja ću ti ovo pridržati. Hoćeš ovaj brašno to da ti isto pridrži? Može, evo, izvoli. Jesi li navikla inače raditi ovako sa velikom ovom oklagijom ili? Moja je kuća još veća. Znači nije problem. Nije problem. Šta ti je bilo najteže u ovom procesu naučiti, savladati? Najteže mi je bilo kako prebaciti juvku preko oklagije. To mi je mama stalno vraćala unazad. Jesi uspjela savladati? Pa jesam, valjda. To je taj dio, da? Jesam. Evo, ja ću se izmaknuti da ti pomognem. Samo hoćeš brašna. Još malo. Znači, bitno je da svaki put dodajemo brašno da nam da se ne bi zalijepilo. Ali ako se zalijepi ili tako, nije baš nikakva velika greška, ništa. Sve se to može mladi ispraviti. Mladi smo. Sve što se može popraviti, sve je u redu. Jeste. Onako mi se često opterećujemo time da li će juvka izaći kako treba, da nema ni jedne rupice, ali zapravo ukus pite ne zavisi od toga. Ne zavisi, tačno. Ali eto, zbog estetike, da to bude bolje. Evo još malo brašna. I koliko tebi treba za ovaj proces, onako, jel to brže uradiš ili? Pa možda neki 10 minuta, ne znam. Uh-huh. Ne bi trebalo više. Evo, ja ću se malo skloniti da ti ne smeta, jer će ti trebati onako sva širina. Jesi. Što sam te htjela pitati, a što mi sad nekako baš sinulo, jeste primijetila sam da sve vrijeme stavljaš brašno na juvku. Jeste. Dok, na primjer, evo u mojim krajima obično kada se razvije do neke određene veličine, onda se pomasti, poulji i onda se razvlači. Stavljam brašno da se ne bi zalijepilo za oklagiju i onda nam propada cijela juvka. I ti si ovako naučila tako sve sa oklagijom? Ne razlačiš možda onako sa rukama? Pa razlačim na kraju ove deblje krajeve možda da ne bi popucala ili da ne mogu oklagiju. Pa je li lakše oklagijom ili onako rukama? Pa kako ko nauči možda. Meni je ovako. Još malo ili tako i pitu smo razvog. Jes. Evo, ja neću za sad ništa ti reći, da te ne ureknem.
Kad završim, ali mislim da će biti to jufka bez onih rupica, bez ičega, da se ne sikiraš, kao što kaže. To bi bilo to. I sad idemo na koji postupak? Sad stavljamo krompir na jufku. Koliko ćeš možda redova od prilike? Pa možda 3-4. Je li bitnije onako da budu tanja jufka, a to... Da bude tanja i bude hrskavija. Je li onako vodiš računa o tome da svaki taj dio ima tu malo... Malo mesa. Da se svako obraduje, ili yes. Tako? Na koji način ćeš ti raditi? Hoćeš onako u mali oni... A ja ću u krug zavijati. Aha. Na starinski način. I onda nastavljamo dalje. Onako u biti kad se pogleda ta tradicionalna bosanska jela nisu toliko komplikovana koliko traže možda koliko samo... Koliko traže vremena. Vremena, jest. Ali ipak, da li ti onako preferiraš više tu tradicionalnu hranu ili... To se zavisi od vremena, koliko ima vremena. Ovako, možda malo modernije, ali nije na odmet ni ovo pojesti i napraviti. Jer ipak je onako hranjivo, a bude opet za dosta osoba. I... Jeste. Evo ja ću ovamo. Je li onako ti neko pomaže oko ovog procesa ili... Pa ne, ja to u većinu slučajeva sama. Slabo. Znači, mama je tu samo da pomogne oko krompira. Jeste. Mama je tu zadužena za krompira. Kao li su ti onako bile najteže situacije kad praviš pitu, nešto što ti se dešavalo, pa ne znam nikako da uspije? Je li bilo takvih situacija? Pa jeste, na početku dok nisam naučila kuhati jufku. Tad sam mamu, de molim te ti, nemoj ja još. Možda si krenula onako čisto prvo sa ovim redanjima, a mama ostala. Ovo je možda opet po najbrže ovako ovo već redanje, to je neki... Ovo neki možda 5 do 10 minuta, opet zavisi od veličine. I to je li tako? To je to. I gotovo. I ide sad na pečenje. Jeste, sad koliko se pečenje. Koliko od prilike? Pa možda do neke pola sata, zavisi koliko se pečnica ugrije. Ali otprilike onako, iako je, ne znam, manje pečenja, onako, opet se pogleda, vidi da li... Malo, zavirti pečnicu, je li zarumenilo? Eto, idemo onda staviti na pečenje. Nakon otprilike pola sata, 20 minuta do pola sata,
gotova je pita i sad ćemo je samo zaliti, ili tako? Jeste. Malo sasvim, jel tako, vode? Malo vode da bi ometlo, da ne bude teže, trdo i to. I da bi onako za svaki slučaj opet krompir on bio gotov. Amina, nakon dosta dugog i zahtjevnog posla, pita je gotova, fino miriše. Gotova, ispekli smo je i samo još da se proba. Jesi li zadovoljna ovako kako izgleda? Pa jesam, dobro. Meni fino i miriše, a Boga mi fino i izgleda. Svaka ti čast. Još kad smo vidjeli kako si jufku pripremila. Hvala. Na koji način ćeš je onako servirati? Pa izrezat ćemo je na trougao, jel? Mm-hmm. Na ružu i servirati. I onako svako da dobije neki komadić. Evo, dok kolega snima malo krupnije kadrove ove fine pite, mi ćemo malo sjesti tamo odmoriti pa ćemo onda degustirati tvoj pit.